Ćao svima, danas ćemo da pogledamo slušalice iz Asusa pod nazivom Strix Pro. Inače, ovo Strix ste verovatno već vidjeli, bilo je čak i na mom kanalu, recimo radili smo onaj Strix miš i podlogu. Sada ćemo da pogledamo ove slušalice, a u buduće ćemo da radimo i ovu Strix grafičku karticu, tako da onako izastrixovali smo se. Inače, ko nije uskapirao, dakle, Strix je serija proizvoda iz Asusa za gaming. Tako da, hajde da krenemo sa unboxingom ovih slušalica. Dakle, kutija je izuzetno lepa, imamo ovdje ovaj prozor da vidimo kako izgledaju slušalice i imamo razne informacije osnovne, pa hajde da pogledamo prvo. Samo ove prednje ćemo da pogledamo, pošto ono sve iza baš one previše detaljne informacije nećemo da gledamo. Dakle, imamo 60 mm driver, imamo control box sa environmental noise cancellation, imamo cross-platform flexibility, dakle možemo ga priključiti na sve i svašta, i foldable ear cups. Ali dobro, ajde idemo odmah na sam unboxing, budući da nas to zanima. Prvo, imamo ovu jednu malu kutiju, koju ćemo da pogledamo posle. I, naravno, imamo same slušalice, samo da ih izvadimo. Evo ih, znači same slušalice, ajde da ih otvorimo, to jest da ih izvadimo, da sklonimo pakovanje i evo ih same slušalice. Prvo ćemo da pogledamo šta se sve nalazi u ovoj manjoj kutiji. Dakle, imamo ovaj control box, o kome ćemo da pričamo malo kasnije. Onda imamo mikrofon, koji je lepo savitljiv, vidite, znači kako god da ga savijete, on će da ostane u tom položaju. Znači, onda bukvalno možete da ga totalno izdeformišete i on će da ostane tako, što znači da nećete imati problema pri korišćenju. I imamo ova dva adaptera, ovaj jedan je za novije uređaje poput Apple-a, HTC-a, Samsunga i tako dalje. Ovde možete i PS4, dakle možete i za konzole da koristite, a ovaj drugi je za starije uređaje poput starih Nokia, Sony Ericssona i tako dalje. U kutiji još imamo i standardnu papirologiju koja nas po defaultu ne zanima ni malo. Pa hajde da pogledamo same slušalice. Kao prvo, ono što je meni bar jako zanimljivo kod njih, inače Strix serija uopšte, znači taj naziv Strix znači sova na ne znam nija tačno kom jeziku, ali kao što vidite, koji god Strix proizvoda vidite, imamo ovu sovu, jeli? A ovde je to pogotovo zanimljivo, zašto? Zato što, kao što smo videli na kutiji, znači foldable ear cups, to jest možemo da ih sklopimo za lakši transport ili šta god, i kada ih sklopimo, dobijemo sovine oči. Ovo je baš jako cool. Dakle, ajde kad smo već kod izgleda, znači zaista slušalice su više nego atraktivne. Tako da, ono, definitivno je ovde išlo na to da izgled bude onako prioritet. E sad, ajde prvo da vidimo, znači idemo, kabel je pleten, imamo ovde ulaz za mikrofon, da li možete ga vidite, možete, evo ga ovde. Onda, kao što smo rekli, možemo da savijamo ear cupove. Sunđeri su izuzetno dobri, zato što ja mislim da ovo nije uopšte običan sunđer, nego ona memorijska pena. Pošto vidite, kada stisnem, vidite kako se polako vraća na mesto. Tako da je korišćenje ovih slušalica jako dobro. Znači, ono, bukvalno uopšte vas ne stiska ni malo. Jedini problem kad smo već kod nošenja slušalica je, ukoliko ste ovako malo glavonja kao i ja, nisu baš fleksibilne toliko puno, tako da nekada ćete onako, mislim ne nekada, nego u početku ćete imati problem kada ih stavljate, onako imat ćete osjećaj kao da ćete da ih polomite, bukvalno, ali naravno to neće se desiti, tako da u suštini to je nešto na što ćete se naviknete već posle ono par puta nošenja, jeli? Onda idemo dalje, znači kao što vidimo nemamo da podešavamo sami, nego imamo ovde ovaj deo koji se sam podešava prema vašoj glavi i kao što vidimo on je isto obložen ovim sunđerčićima, što znači da sigurno vas neće ni žuljati ni ništa. Kad smo već kod atraktivnosti,
Kada vidimo ove sovine oči, recimo, ja sam bio ubeđen da će ovaj deo unutra, ovaj narandžasti, da se osvetli. Ali to nije slučaj, nažalost. E sad, mislim, ovo nije to nikakva mana, ali ja lično sam onako to baš očekivao da će se desiti, zato što to bi onako podiglo onako nivo atraktivnosti ovih slušalica na, ono, off the scale. Znači, ono, bukvalno bilo bi nestvarno koliko bi bilo lepo, ali u svakom slučaju ovako je više nego atraktivno. E sad, što se tiče onog control boxa, ajde njega da pogledamo. Prvo da vidimo kako se uopšte povezuju sve ove slušalice. Znači, prvo imamo ovaj kabel iz samih slušalica koje idu u control box ovde. I onda dalje imamo ova dva klasična audio jacka i USB za napajanje ovog control boxa. E sad, prvo, šta znači ovo što imamo dva posebna ova, što znači da nemamo zvučnu karticu u ovom control boxu, to jest nećete moći da koristite slušalice preko USB-a. E sad, ovo je malo problem. Ja sam ono u početku bio kao koja je svrha da odvajamo ove komande od slušalica, ako već ono nas tera da koristimo ovaj USB, jel, nije mi bilo logično nikako, ali zapravo postoji dobra priča iza ovoga, a to je ono što smo pročitali na kutiji, onaj environmental noise cancelling. Znači, ako okrenemo ovde, imamo ovde ovaj mali switch i on koristi ovaj mikrofon ovde, da, znači kada koristite mikrofon na slušalicama, koristi se i ovaj mikrofon, ali ovaj mikrofon samo detektuje tu pozadinsku buku. Znači, onako imate neki šum od računara, kukuckate po tastaturi i tako dalje. Znači, on koristi ovaj mikrofon da uzme uzorak te buke i da je odstrani iz, ono da kažemo, krajnjeg audija. Tako da, ovo će biti super ako koristite ono u igricama. To jest, generalno će biti super za generalnu upotrebu. Znači, ono nije posebno dobro za nešto, a posebno nije dobro za nešto drugo. Znači, u svakom slučaju, generalno ovo je super stvar. Ali, bar neko moje lično mišljenje, ja to ajde malo da kritikujem ovo, ako nas već teraju da koristimo USB, mislim da bi bilo lepo da su nam ovde stavili i zvučnu karticu. To je neko moje mišljenje, ali šta da radimo. Ajde malo više kažemo o ovom control boxu. Znači, imamo ovo za pojačavanje i smanjivanje zvuka, koje je zaista, ono, prijatno koristiti, bukvalno ono, mogu bi ovo da koristim onako za antistres terapiju, znači koliko je prijatno. Znači, uopšte se ne čuje i generalno je baš onako lepo klizi, tako da super. Ovde imamo prekidač za mutiranje mikrofona i ovde imamo statusnu lampicu i ovde imamo onaj ENC prekidač za koji smo malo pre govorili. Znači, ENC je skraćenica od Environmental Noise Cancelling. E sad, ajde sve ovo da spojimo i da testiramo. Znači, kako se spaja, kao što smo rekli, idemo ovaj kabel u control box. Evo ga ovde. Mikrofon ćemo da bocnemo ovde. I idem da testiram. Evo, koristio sam ih malo i već imam dobru ideju o tome kakve su ove slušalice. Pa, hajde prvo da čujemo mikrofon. Ovako izgleda zvuk sa ovog mikrofona. Dakle, kao što možete da primetite, sasvim je pristojan zvuk i mogli bismo čak i da ga koristimo za neka malo ozbiljnija snimanja. Naravno, nije studijski kvalitet, koje slušalice i mogu to da iznesu, ali više nego pristojno. E sad, što se tiče samo kvaliteta zvuka, budući da je to verovatno i najbitnija stvar u celoj priči, nemam apsolutno nikakve primedbe, jednostavno svi tonovi su tu, i visoki, i niski, i srednji, sve se lepo čuje, ništa nije zamućeno, ništa ne nedostaje, tako da, što se tiče kvaliteta, super su. E sad, da li bih baš mogao da kažem da su najbolje slušalice ikada? Naravno da ne bih, ima boljih, ali nećete zažaliti ako kupite ove slušalice što se tiče kvaliteta zvuka. Takođe, i mikrofon je više nego dobar, atraktivne su ono do bola i nazad, mislim, pogledajte ovo. Ovo su konkretno jedna od najatraktivnijih slušalica koje sam ja ikada video. Tako da ono što se tiče atraktivnosti, nema šta dalje da gledate. Znači, jedina moja zamjerka na celu ovu priču je ta zvučna kartica. Znači, zaista mislim da je ovde trebalo da se nađe jedna zvučna, pošto ovako ipak
treba da koristimo, jeli, USB i dva džeka, mislim, ono, kad je već tu USB, mogli su baš da stave i zvučnu karticu, ali eto, ko zna iz kog razloga nije, verovatno postoji dobar razlog. Tako da, kao što sam već rekao, dobar kvalitet, atraktivne, ono, kogod uzme ove slušalice, sigurno neće da pogreši. I to je to.